Jana ima 16 godina, svetski je prvak plesa, ima IQ 130 i cerebralnu paralizu. Obožava književnost i kulturu. Janina bolest datira od njenog rođenja samog, znači na, zbog komplikacija u toku porođaja je došlo do cerebralne paralize. Prognoze su s početka bile vrlo crne, znači da neće preživeti, kasnije da neće prohodati, dugo vremena su je vodili kao teško mentalno retardiranu. Porodicama je najteže da prihvate samu činjenicu da dete ima takvu dijagnozu, a kada je prihvate, postoje dva izbora, da se predaju ili da nastave da se bore. Porodica Paunović se odlučila za borbu i stigli su do zlata. Jana je u treningu od svoje prve godine. Znači svakodnevnom, stalnom, permanentnom. Prvo je to počelo u Sokobanjskoj, gde su radili klasičan fiziotretman. Međutim, dete je to već negde u svom drugom, trećem razredu preraslo prosto, pa smo krenuli na klasičan aerobik i na plivanje. I u ovom sportu Jana je, zahvaljujući svom radu i upornosti, osvojila treće mesto na prvenstvu Beograda za invalide. Međutim, svoje najveće talente i radosti Jana je otkrila tek u plesnom centru Mladost. Tri godine smo u plesnom centru, ali to nije bio samo ples. Tu je bilo raznih sadržaja, od sviranja udaraljki, pantomime, sadržaja razno raznih, što se samog plesa tiče, znači od salse do breakdansa i na kraju sa ovim spravama smo završili sa oktanom, power plateom. To je ono što nama daje neke rezultate optimalne sada u ovom periodu. Naravno, kao i ostali, ni ovaj početak uz puno dece sa sličnim problemom nije bio lak, ali je Jana bila uporna. Stoički je izdržala taj period treninga i ono što je bilo karakteristično i ono što se meni svidelo kod nje, to je pre svega, pored te dobrodušnosti, ta njena borbenost. Ni rezultati nisu izostali, a upornost, istrajnost i hrabrost su Janino drugo ime. Ja ne bih volao da pričam o rezultatu koju ona postigla, da ona je bila svetski prvak u Electric Boogie-u na zadnjem svetskom prvenstvu, ali mi se nismo spremili za to svetsko prvenstvo, mi u suštini celu njenu pripremu radimo da ona sutradan može samostalno da živi. Njeni koraci ka samostalnom životu su ogromni. Posle završene specijalne škole, Dragan Herzog, Jana je upisala 15. Beogradsku gimnaziju i odličan je đak. Oduševljena je svojim odeljenjem i prijateljima koje je stekla. Mnoga deca nisu imala takav put. Da, ja sam zahvaljujući mojoj nastavnici Natači otkriva neku svoju ljubav prema književnosti i kulturi. Ma tek sad kao društvo počinjemo da razmišljamo. Obično su ta deca negde sakrivena po kućama, po nekim domovima, izolovana. Što mislim da je jedan veliki jeres i da tek mi kao društvo počinjemo da sazrevamo i mislim da je i za nas dobro da ta deca naprave taj iskorak i da jednostavno budu sa nama. Ajmo harmoniku. Za uspehe koje je Jana postigla bio je potreban veliki trud i rad. Snagu crpimo uzajamno. Jana od mene, ja od Jane i Jana je u stvari moj najveći motiv. I tu nema nikakve preterane filozofije u tome. Znači, prosto radite, deca imaju strahovit voljni moment i to je nešto što mora i treba da se iskoristi. Praktično, kroz rad sa njom ja sam učio šta treba, učio kako treba da se postavim. Nije to ništa što na šta vas je neko pripremio. Znači, prosto došli ste u tu situaciju. Jedini moj pravi učitelj je bila Jana, znači niko drugi. Zoran je mnogo toga naučio uz Janu, ali odlučio je da se na tome ne zaustavi. Nova saznanja vas čekaju ponekad gde ih najmanje očekujete. Tata bi trebao da krene na hip-hop
ovih dana, jer je plan da na sledećem svetskom prvenstvu u Danskoj nastupim zajedno sa Janom. Normalno ako se pripremim adekvatno, ako budem uspeo. Od Jane i njene porodice mnogo toga se može naučiti. U vremenu u kome živimo, malo je teško uhvatiti taj balans između te potrebe da opstanete negde u ovom gradu i vremena koje treba da posvetite detetu, ali eto i tu nekako plivamo, znači tražimo moduse, načine, znači načina ima, opravdanja nema, to hoću da vam kažem i to nek bude recimo kao neka poruka za sve ostale roditelje.